Wine Vision nije samo sajam vina. To je sajam posvećen turizmu, posvećen rakiji i destilatima i posvećen gastronomiji. Ukratko, to je sajam koji obuhvata sve one stvari koje život čine lepšim. Shodno tome, danas sa nama u gostima su dva sjajna i uticajna čoveka iz sveta gastronomije. To je Vanja Puškar, osnivač koncepta New Balkan Cuisine, jedan od naših najuticajnijih kuvara, odnosno šefova kako u Srbiji, tako i u regionu. U okviru koncepta New Balkan Cuisine ima dva restorana, to su Tisa i Iva, koji uživaju Michelin preporuke. Potom autor je dokumentarnog serijala Nova balkanska kuhinja, u kome govori o upravo balkanskim namirnicama i njihovom značaju u predstavljanju srpske gastronomije i još pregršt stvari koje ćemo danas spomenuti. Vanja, dobro nam došao. Hvala puno na pozivu. I to je Pavle Branković, strastveni ugostitelj, prevashodno preduzetnik i vlasnik brenda Pizzagram. Također jedan od naših najuticajnijih food blogera, na Instagramu poznat kao Pakito. Dobrodošao, Pakito. Hvala na pozivu, bolje te našao. Hvala. Hvala lepo. Hajde da krenemo od toga. Pakito, ti si došao nedavno iz Pijemonta, je li tako? Da, pre 2 dana. Dobro. Svež. Dobro, kako je bilo? Najsvežiji moguće. Ja sam vidjela, ja sam ispratila malo na Instagramu da je to bilo i vinsko putovanje, ne samo gastronomsko. Pazi, da, bilo je vinsko i gastronomsko, znači 2 u jednom. U stvari možemo to da nazovemo generalno kao gastronomsko svakako. Ja sam veliki, da kažeš, obožavatelj, jako volim tu regiju. Jedno vreme sam tamo života proveo i onda sam, danas baš pričam o tome. I negde mi je utisak da od svega što sam proputovao, moje oči nisu vidjela ništa lepše od toga. Znači, to su najlepši predeli koje sam ja ikada vidio u životu. I onda je to ono kao baš je tvrdnja ozbiljna, ali je tako. Znači, ti predeli, ti vinogradi i sve što ide uz to, dvorci, ceo fazon života tamo je za mene ono nešto potpuno nestvarno. Tako da sam pun utisaka. Kažem, jako se vraćam iznova, znači nije imao prvi put, ali uvijek kad se vratim sam pun utisaka i mogu pričam o tome o danima i na sva usta da hvalim koliko je dobro u svakom. Ti si iz Italije, čini mi se došao upravo sa idejom o Pizzagramu, ali tako? Tamo se stvorila ideja? Ideja je bila pre Italije, znači ja sam imao ideju da uđem u ugostiteljstvo, da otvorim pizzeriju konkretno pre odlaska u Italiju, ali obzirom da ništa nisam o tome znao, u suštini oko pizza, priprema i generalno oko ugostiteljstva, se nisam bavio time, otišao sam u Italiju da naučim. Znači faktički ja sam otišao planski da naučim sve što mogu o pici, kao jelu, da bi se vratio i otvorio nešto što je kasnije preraslo u Pizzagram. I tako sam završio u Pijemontu, jer tamo postoji škola jedna koja je jako dobra, jako zanimljiva i onda sam tamo odradio te obuke za pice i posle toga odradio praksu u restoranu, pošto su oni povezani sa restoranima širom Italije. I onda studenti koji su iz celog sveta tamo, koji rade razne tipove italijanske kuhinje, imaju mogućnost da biraju po širom Italije restorane sa kojima škola sarađuje i da idu tamo na praksu. Tako da sam ja isto nakon završetka odradio praksu također u Pijemontu, također u tom mestu gdje je bila škola, što je retkost. Nisam idem dalje jer sam bio fasciniran Pijemontom i teo sam da ostanem još da ga onako dobrano istražim. Dobro, lepo. Vanja, hajde možemo da krenemo zapravo o konceptu New Balkan Cuisine, šta on čini i šta je ideja projekta, to koji si pokrenuo i koju poruku želiš negdje da pošalješ ne samo našim ljudima, nego i šire, čini mi se. Pa suštinski New Balkan Cuisine je motivisan nekako i samom željom da sami istražimo naše podneblje, jer mislim da je nedovoljno eksploatisano, nedovoljno smo edukovani u pravcu, da kažem, samih sirovina i kroz naš obrazovni sistem, bar tadašnje kad sam ja završavao školu za kuvara, potpuno ostaneš neočešan od nešto što čini srž i suštinu našeg podneblja. Možda to u tom trenutku stvarno nije ni bio neki narativ i trend ili nekako nije bilo uobičajeno.
bilo je dosta orijentisano na da kažem, te nacionalne gastronomije koje su već onako zavladale svetom i tako je, da kažem, verovatno je i obrazovni sistem nekako inspirisan tim, da kažem, gastrorazvijenim zemljama, pa se to preslikalo i na naše podneblje. Tako da si ti generalno kao formiran kuvar, to jest kao neko ko izađe iz škole i krene da radim, jako slabo upućen u lokalne životne namirnice, a sa druge strane ne izgraditi se ni taj neki zdrav ponos nekako taj, ako ga nemaš porodično, ako ne potičeš iz familije koja je nešto gastronomski orijentisana gde se stalno nešto priprema, ti potpuno ostaneš onako dezorijentisan. I meni je bilo to mnogo zabavno iz prostog razloga što kad sam krenuo da radim po restoranima, ti počneš da shvataš da ti mnogo bolje vladaš sirovinama i namirnicama sa drugog podneblja, jer su ti informacije dostupne u raznim formatima. Tebi je znanje sažvakano i prezentovano algoritmom koji ti razumeš kao neki mladi motivisan kuvar. I onda skapirao sam da ukoliko ne krenemo samo inicijativno da radimo na da kažem, toj reinterpretaciji balkanske kuhinje, da ćemo ostati zarobljeni u tom modelu razumevanja Balkana kao jedne copy-paste sredine koja je potpunosti pod uticajem istoka ili zapada i da ništa nije naše i da mi nemamo identitet i da ovo i da ono. Zbog toga se i tvoj kulinarski pristup zapravo i zasniva na korišćenju lokalnih namirnica, je li tako? Pa namirnica je jedini reprezent lokaliteta. I podržavaš kroz svoj rad i naše proizvođače i namirnice koje dolaze s našeg podneblja. Pa to je suština bila da bi ti imao tračak, da kažem nešto što je najveći alat da budeš autentičan, jeste suštinski sirovina koja tebi već nekako olakšava jer je ona mikrozonska i ona je ambasador mikrozone iz godine u godinu, iz zbog klimatskih uslova i prosto da kažem samog tla i nekih, da kažem, pod navodnicima i navika, šta ljudi, šta je tu uspeva. E sad, meni je to nekako, New Balkan Cuisine stvarno doživljam kao jednu otvorenu kreativnu platformu gdje jedan transparentan model učenja, gdje ti nešto učiš, implementiraš u proizvod i širiš na neki način kroz jelo sa svojim gostima, ali istomišljenicima ili ljudima koji imaju sličan senzibilitet. I to sad živimo u jednoj eri koja ti omogućava da tu ideju plasiraš na razne načine. Da koristiš više kanala za komunikaciju. I restoran, i ovo kao što si pomenula, i sam content, video content, gdje ljudima približavaš lepotu tih, da kažem, autentičnih malih proizvoda koji su nekako kreirali celo ovo podneblje. Hteli mi to ili ne. Da, sada kad pominješ video content, ti si neko ko prosto iza kulise, jel tako, radi priprema sve to što na kraju dolazi do nas, do konzumenata, a s druge strane Pavle je tu koji sve to predstavlja kroz svoje društvene mreže i kroz digitalni marketing. Mi se stvari upotpunjujemo. Zapravo je tu spona, je li tako, između vas dvoje, odnosno te dve vrste, da kažem, domena poslovanja. Ovo što je rekao Vanja, to su krucijalne, bukvalno su krucijalne stvari i pionirski posao je podići svest generalnog građana o tome šta je nešto što je autohtono ovde, šta je nešto što je lokalna namirnica, koja se hrana od nje u restoranskoj ponudi može spremati i da je nekako, da se ljudima to može prikazati i da ljudi to krenu nekako više da cene. Recimo, i to si isto pomenuo, ljudi kao imaju kući neke tradicionalne jela i to jedeš kao samo kući i tu se to priča završava, negdje si vezano za to kako ti je spremano familijarno, kako su ti spremali majka ili baba, a onda i tu staje priča. Jer ti je to blisko. Čini mi se da ne cenimo dovoljno, uvijek cenimo nešto što je van naše zemlje. To mi je prilično dostupno, normalno poznato i ne bavimo se, čini mi se. Ja mislim da je da su neki lomovi koji su se dešavali kod nas u društvu posljednjih godina doveli do toga da u jednom momentu si izgubio potpuno identitet i nisi ga ili imaš prekide u izgradnji nekog identiteta i da si se onda stvarno naslonio na nešto što je strano, a da si to svoje domaće potpuno zanemario. I sada se to otprilike u ovakvim poduhvatima vraća, a opet meni je drago da ja mogu da negde nešto i prikažem
i da publika nešto može da vidi, da ljudi, da neka šira, da se ne završi na tome neko je napravio i to tu postoji, ipak treba neko i da to vidi i da se na neki način odradi još neka edukacija ljudi da to postoji i da to treba vrednovati. I ti vidiš najbolje iz svog primjera, iz toga čime se baviš, koliko zaista to ima uticaj i koliko je to važno, je li tako? Da, I mislim da je važno da se ljudima zaista predstavi i taj vid prezentacije. Pazi, ljudima recimo, obzirom da na nivo poznavanja generalno i sirovina i generalno gastronomije i generalno vrednovanja hrane kod nas, veliki je put. Dosta ljudi kod nas i dalje generalno hranu smatra samo kao biološku potrebu i ne ide dalje od toga. I onda davanje akcenta na kvalitetu sirovina, što domaćih, što stranih također, je jedan mukotrpan proces uopšte stavljanja do znanja da nešto vredi kao sirovina i da je bolje da pojedeš nešto što vredi i da se ideš ka tome, nego da pojedeš nešto što te zasiti, jer to nosi opet neke druge konsekvence, zašto ne valja jesti to, zašto valja ovo. Ali to je težak proces, to je baš mukotrpan. Ja se s time svaki dan susrećem, jer mislim da sam na izvoru informacije, jer sam u komunikaciji sa širokim spektrom raznoraznih ljudi iz raznoraznih sfera koji meni pišu, komentarišu, imaju za pravo da mi kažu šta god žele. I onda ja kao dobijem neku sliku koliko u stvari ljudi, koliko tu tek edukacije nedostaje da bi ljudi to... Da, ali to je baš proces. Ja mislim da mi to ne možemo da ubrzavamo, jer ja mislim da to samo treba da teče. I ovo što je sjajna stvar, što generalno gastronomija kao takva ne može da se razvije bez svih svojih alata. A upravo to, mislim, ja sam restorater, kuvar i onda kao ceo ovaj segment, onda da neko iskoristi svoje polje, svoj medij, da iskomunicira to i da nekako ljudima... Ljudi ne vole često da se konfrontiraju direktno, kao da mu ja poslužim tanjir, ali njemu je možda mnogo bolje da kroz sadržaj koji on kreira, da nekako se, da mu to postane malo razumnije, jer jednostavno tako idemo sukcesivno gradimo. Ja mislim da stvarno ako sednemo za 10 godina pričamo na ovu temu, da će slika biti potpuno druga, a na neki način je slika već dovoljno bolja u odnosu na kad sam ja završio fakultet i krenuo, jer tad su još bili ti striktni narativi, ne bavim se domaćicom. Znači, mladi kuvari kažu, brate, neće se bavim domaćicom. Onda pričali smo svi u Ložani, ja ću, brate, francusku, ja ću italijansku, bio je taj vibe, taj fazon. A onda, s druge strane, imao si statemente koji dalje su delom zastupljeni, kao ne pijem srpska vina. Čoveče, kakav je to kako si sa lakoćom izneo taj statement, kao, bukvalno ne osjećaš težinu nikakvu. To je kao u fazonu, ono što smo u pubertetu imali, ne slušam domaći hip-hop ili ne slušam domaći punk, slušam kao strane bendove. To su nekako meni toliko konzerva statementi, kao, bukvalno si toliko zatvoren. Sad, dosta se promenilo, mislim, baš... Ako ti kao neko koje tvoje ne podržavaš, kako će neko, i ceniš kako će neko drugi sa strane. Ali meni to čak nije pitanje da li ti podržavaš ili ne podržavaš, nego čoveče, živiš toliko zatvoren, jedan život ne dopuštaš da ti dopre, ne moraš ti da se ložiš samo na lokalne sirovine, ali nekako dopusti, brate, da probaš i sa nekog drugog podneblja da se otvoriš, jer meni je nadražaj čula, to je životni, najlepši trenutak, ideš kroz život i sve ti je probaš ovo, probaš ono, nešto se sviđa više, nešto manje, nešto se ne sviđa, gde ćeš lepše, ja kažem sad trenutno, kao realnost u Beogradu, za svakodnevni život, od espresa, vina, restorana, kafana, sedneš, ono što mi je isto sjajno, što su ljudi se otvorili, da sednu u auto i da idu zbog ručka negde, da se provozuju 2-3 sata, što mi je totalno strava. Došli smo u tu fazu, što je veliki iskorak u odnosu na... Jeste, kokteli, miksologija, sve progresira i progresira ritmom da ne možeš više čak ni da ispratiš kao konzumer. Ja prvi put imam na listi čekanje neke koktel barovi, restorani, jer ne stižem da čekiram. Mislim, da obiđem. Tako da, meni je strava. Čini mi se, Vanja, da ti već svim svojim rezultatima dosadašnjim i svim što si postigao i tekako možemo da te nazovemo brand ambasadorom naše srpske gastronomije i kuhinje. Bićeš uskoro i gost u ciriškom restoranu, tako sa konceptom New Balkan Cuisine. Onda možda ti ne bi da pričaš o tome, ali svakako
ja to ne bih zanemarila. Takođe u raznim magazinima kao što je The Preserve i tako dalje se pojavljuješ. Takođe i taj dokumentarni serijal koji snimaš o upravo namirnicama sa ovog podneblja. Mislim da takođe i masterclassove koje održavaš, to je i na Vine Visionu je bio tako masterclass gde se pričalo o nasleđu. Mislim da obojca zapravo svako na svoj način predstavljate Srbiju i radite na tome da bude vidljivija, jel? I da stekne identitet, što si rekao malo pre, Pavle. Pa mislim da stekne ili samo da osvesti, da se vrati da se iglica u kompasu opet namagnetiše i da imamo neki pravac iz prostog razloga što upravo ovo što si pomenuo, kao malo smo se zavrteli i onda kao totalno nastane zbun, da li sad treba da imaš da li je ponos zdrav ili nezdrav, znaš, da li je to poželjno ili nepoželjno, da li smo ovako ili onako. Tako da ja suštinski svoj zadatak vidim samo kroz to da ljudima približim ono što nam je objektivno tu oko nas, pa svako za sebe da proceni, vidi da li mu je cool ili nije cool, da li želi ili ne želi i da razumemo da ta neka estetika i način života se na neki način približio, uniformisao na globalnom nivou. Tebi neke stvari koje su lepe, lepe su i u Japanu i ovde. I onda je super da napraviš taj kombo malo primese lokalnog, ali da imaš neku vodilju koja nekako gađa senzibilitet mnogo šire od toga. Jer ja mislim da mi samo našu tradiciju treba da učinimo vidljivom. Jer mi permanentno bežimo u neke oblike i forme koje će dovesti do toga da mi sami je ne vidimo, a onda ako mi ne vidimo kako da je prezentujemo i kako mi nekom da približimo ono što je srž i temelj nekako ovog podneblja sad na neki način. A kako ljudi koji dolaze, koji nisu iz Srbije, koji dolaze iz inostranstva, kako reaguju? Kakvi su vaši utisci i ti konkretno u restoranu, kakve utiske imaš i Pavle i ti shodno, verujem da ti mnogi pišu na društvenim mrežama, tako, ne samo iz Srbije nego i šire. I oni koji dolaze možda čak traži preporuke od tebe, ali tako? Da, gde traže stalno. Da odu na dobar ručak, dobru večeru ili šta god to... Da, traže stalno. Pa kako, mislim, sad zavisi ko šta traži. Dalje, percepcija uglavnom ljudi koji dolaze, ono što mi dominantno volimo da potenciramo i da ističemo je neka neka bih rekao prostije, ali jednostavno pečenje, roštilje, jako i masno. I to mi volimo da istaknemo kao apsolutnu vrednost domaće kuhinje, što je nije okej, jer nije samo to. To jeste vredno, jeste dobar deo, razumeš, i treba da bude, ali naravno ima i drugih stvari. I onda oni očekuju to. Ljudi koji dolaze recimo kod nas, ali kao da ja znam da mene pitaju da komuniciraju, oni traže takve stvari. Znači, hoću da idem da vidim neku gomilu mesa koje se negde okreće ili vrti. I onda ja pokušavam recimo da kažem imaš i kao i lupam vanju i da imaš da probaš nešto što kao nije samo to, ali ćeš dobiti neki drugačiji, to je kao takođe domaća kuhinja, ali je malo drugačije upakovano. Dobro, i vi kod vanje toga samo pripremljeno na sofisticiran način, je li tako? To jeste poenta, to jeste poenta. Znači, slojevi su sve. Da, znači drugačije, nije upakovano je i prilagođeno je i vremenu i nije malo, nego i unapređeno. Znači nije, znaš kako ja gledam, znači ta kuhinja koju priča, koju ljudi traže je najbazičnija moguća. Znači uzmeš nešto i obradiš ga na neki način i to se priča završava. I manje više tu si okej, ako koristiš dobre sirovine, bit će ti bolje, ako koristiš lošije, bit će ti lošije i tako dalje. A ovo što radi Vanja je ipak nešto drugačije, znači ti ubacuješ neku... Ne, mislim, vrlo dobro, on ostavlja i svoj pečat pa i to je i umetnost. Ali generalno hrana nije ili. Zato kažem, meni je super, zato što ti, evo sad i unutar koncepta i sa Lipom, našim street foodom, samo je poenta da ti možeš da nekako poštovanje i tu na svojoj lestvici prioriteta hranu malo podignemo, zato što je stvarno šteta da jedemo loše, a ja, mislim, to je kao kad mene pitaju ili jedeš ti ćevape, buraziru ne da jedem, jurim, isto sam, za sve je potrebna, zato kažem nije ili, za sve je potrebna veština, strast, ljubav, doslednost i marljiv rad.
da kažem... Ali je jako bitno, i ono, možda meni mislim da je krucijalno bitno, znači da ljudi prezupče da nije ili, da su ta dva sveta potpuno ono kao... Da se integrišu, da je to u stvari jedna, jer meni, znaš, kao evo recimo ja izbacujem, ja baš idem šaram, znači jedem... Od fine dininga do... Da, baš šaram. Da, ti bolje, dobro. To su dva spektra, najrazličitije, razumiješ. I sad ja kada se držim bureka, pečenja i roštilja, to je kao odobravanje masovno i što je okej. Doduše nije masovno jer tu onda krećemo diskusija da li je pravo, nije pravo, gdje je bolje i to je okej. Međutim, ako zagrebem za bilo šta drugo, znači bukvalno samo malo zagrebem, ljudi su kao, ne, nikako to, razumiješ? Ja to ne bih probao nikad, razumiješ? Taj stav, ja to ne bih nikada probao. I mi je kao... Hrana, brate. Da, čovječe, zašto ne bi probao? Jedva čekam. Kao, zašto ne bi probao? Pa čekaj, zašto je? Bukvalno. Taj moment ja ne mogu, razumiješ, kao, pa probaj, pa ne moraš jesti svaki dan. Razumiješ, kao čeče, recimo, ako se dotakneš kao nekog fine dininga, ili bilo čega što liči na fine dining, uopšte ga ne bi klasifikovao kao fine dining. Samo da je lepo servirano, lepo upakovano i to je već problem, razumiješ? I onda ljudi su kao fazon, pa kao, kako to možeš da jedeš? Čekaj, okej, ja snimim, kao, vrati se na burek. Pa ja sam snimio 10 bureka i ovo snimim jedno jelo. Pa kao Ali čekaj, koji je tu moment tačno koji njima smeta, kao kako možda jedeš ovo? Šta je tu? Pa ja još nisam uspio. Znači Partizan, Zvezda, sve kod nas šta, i gde si krenuo. Da, ne možeš ti ne možeš ti, a je recimo što znači Bajadericu Prasiću osuđuju, ali zato Prasić. Ne možeš ti tako, mi smo išli kao, kad smo išli pravili smo tur, išli kao u Hišu Franko da jedemo. Ja sam doručkao u burek u Sremskoj Mitrovici na željezničkoj stanici i ručao u Hiši, razumiješ? I to je kao, zašto? To je lepota života, gdje ćeš bolje? Pa to je to, razumiješ, je nekakav problem, razumiješ, nema problema tu, to je sasvim je... Pogoda, da. Ali to je, zato kažem, zato što hrana treba da se doživi kao nešto što spaja i što definitivno komunicira kvalitet života. Ti kroz hranu objektivno možeš da vidiš otvorenost u svakom smislu i stanje društva. Jer mi, nažalost, ili na radost, šta god da se dešava, ti kroz to možeš da vidiš da li će neko implementirati neku novu tehnologiju u svoju svakodnevnicu ili će ka njoj gajiti otpor dok god može da opstane bez nje. Mislim, to je ona varijanta, ti ćeš, mislim, odeš do banke, brate, i onda ti kao bankarka kaže, ali izvinite, molim vas, imate na bankomatu te sve operacije koje sad... Ne, ali ja želim lično sa vama na šateru. Da, hoću da sedimo ovde i da sačekam u redu i da popričam malo i da... To ti je burek i gušće džigirica, mislim, to je onaj... Još nešto, recimo, to je bio lom, razumeš, znači ja sam, pazi sad ovo, burek, recimo pretop, oni odrade burek sa obrazima, sa đubekom i kao, naprave ga takvog, razumeš. Komentari. Haos. Razumiješ? I sad ljudi kao, pazi, kaže, šta oni stavljaju? Kaže, stavljaju, kaže, obraz. I rekao, čekaj, pa obraz, kao, jedeš burek s mesom, jedeš, kao, pa čekaj, kao, jedeš burek sa sirom, jedeš. Pa gde je nastao problem, razumiješ? Znači, šta je... Svi činioci su poznati, ali kao... Da, šta je problem? Ali da nije navedeno da je obraz, onda bi bilo okej. Da. To je ono kao... I da nije navedeno da je đubek i opet bi bilo... Odlepili su ljudi, vidi, odlepili su taj, to su klipovi koji na svakoj platformi ima preko 1 milion pregleda i to su sekcija komentari. Da. Ali čekaj, generalno... Meni piše mi Nikola, kaže, ne mogu da verujem, kaže, šta čitam, razumeš? To je ono kao... Da, ali da te kažem, odličan reprezent. Ali opet je to, mislim, dobro. Za vas koji se bavite društvenim mrežama, zapravo svaki komentar, nevažno da li je dobar ili loš, jer tako on povećava vidljivost. Da, vidi. Sad, s jedne strane. Ne, sad pričamo o algoritmu. Ali s druge strane... Algoritam to voli. To je bez daljeg to voli. Znači, algoritam to voli. Ja to ne volim, zato što imam osjećaj da mi zagađuješ prostor, razumiješ? Znači, ono kao... Hranu, brate. Da, znači kao, čekaj... Ne, to je meni jasno, nego samo prosto tu postoji negde onako sukob interesa. Imaš, s jedne strane povećava algoritam, ali s druge strane onda ljudi koji pogledaju to na osnovu komentara neće otići i pojesti burek u pretu. Pa pazi, mislim da hoće, zato što nisu, onaj ko razume, znači ljudi ili razume ili ne razumeju. Znači onaj ko razume, za
njega će to biti informacija samo, vidi, imamo ovo zanimljivo tamo, hoću da idem da ga probam. Onaj ko ne razume, on će svakako biti u comment sekciji sa zašto to radiš. Znači, ne mogu ja, niti ću ja njega preobraziti. U stvari, ajde... Možda u nekom trenutku. Pa dobro, znaš šta, malo po malo, onda može se neko preobraziti, što je već ono kao za mene plus i kao uspeh. Ako je neko uspeo da ne zna za to i da je recimo bio skeptičan, a onda uspeo da poveže 2 i 2 i da kaže aha, meso, sir, burek, zašto da ne, idem da probam. Znači, to je kao za mene već uspeh. A plus, ako si mogao da daš informaciju nekome ko nije znao za to, a voli da eksperimentiš i da proba i da ode da vidi, to je onda kao pobjeda. A znaš kako to funkcioniše, što je super stvar i zato je njegov uticaj, mislim, i uloga je ta važna. Zato što ti gradiš poverenje i sad banalizujem sad, ako neko je burek fanatik i isprati 3 mesta koje je preporučio za burek, on sa njim i mečuju im se stavovi, on izgradi odnos poverenja s njim i onda je veća šansa da će on da se prošeta i na neko mesto koje on preporučuje, koje izlazi iz zone komfora te osobe. Zato što kao, brate, znaš, ipak baš je pogodio ovo, baš me uboje moj senzibilitet, ajde da vidim. Mislim, prosto to je kao, mi ovde ne pričamo o ekstremnim, da kažem, strujama, ali imaš u tom međuprostoru jako mnogo ljudi kojima samo treba osoba od poverenja. To je to. Znači, ključno je poverenje i ovaj koje se gradiš odnos, on gradi odnos. Čini mi se i da ti kroz svoj rad zaista si napravio neku zajednicu koja, svi mi koji zaista verujemo u to što radiš i ne samo to, šta god da radiš, koji god projekat da si pokrenuo ili koji god restoran da si otvorio ili ćeš otvoriti, mislim da svi mi uvek rado dolazimo jer znamo šta možemo da očekujemo i verujemo da će uvek to biti zaista ono što valja. Jer neće nas izneveriti naša očekivanja. Jer uvek biraš najbolje namirnice, jer uvek daješ sve od sebe u kuhinji i ceo tvoj tim. I onda shodno tome sada razmišljam kako držaš standarde u restoranu koji ima Michelin preporuku. Pa u suštini, mislim, uvijek je to na neki način, ti svakim danom radiš i kreiraš i modifikuješ algoritam funkcionisanja organizacije. Mi smo svedoci da prosto na neki način motivacije i ti svi elementi koje ja gađam, da kažem, publiku, moji zaposleni su dosta, da kažem, pretežno svi mlađi od mene, ajde da kažem, da tako navedem. I onda je jako važno da razumeš šta je to šta njih vozi i da pokušamo da se povežemo na tom nivou u smislu šta nas motiviše, šta nas pokreće. I da ono što je meni najvažnije uvijek da transparentnost je tu jedna od važnih stvari, da nekako i svoje saradnike transparentno komuniciraš i da namirnice transparentno komuniciraš i da gradiš demistifikuješ proces učenja, da nisam ja sveznalica koja sad tebi solipa, nego jer je non stop je rad, non stop je neko saznanje, uvijek je ta materija je non stop krčka, živa je. I onda je samo bitno, to iziskuje stvarno dosta napora i dosta, da držiš to krčkanje permanentnim. I za sad nam uspeva, za sad na neki način se dobro borimo sa tim da zadržimo progresivni vibe i želju za kako svako u timu iole u svakoj različitim nivoima, ali želi da unapredi sebe, ti si na dobrom putu, zato što on sigurno da tebi radi na tvoje. Ja uvijek kažem, ako ti želiš sebi bolje i želiš da radiš na svom znanju, ti sigurno radiš i na mom restoranu. Nemoguća misija da ti želiš da radiš na svom skill setu, a da radiš protiv mog restorana. Tako da u tom domenu za sad uspevamo i mislim da je mnogo važan taj element da se ljudi da taj osjećaj pripadnosti, da ti nisi kao radno mesto, random radno mesto, kao radim to što radim i to je fajn. Znači, daleko od toga da satanizujem, da ljudi doživljavaju posao, radim, završim, idem posle, ali mi je važno da ima neki element koji ga drži, da je volim stoni tenis, daj samo da imaš nešto što te loži, da znam da si živo biće, brate, da imaš, razumiješ, ne moraš ti da se ložiš da budeš Gordon Ramsay, daleko od toga, koga briga, I ne treba uopšte
romantizovati taj kuhinski lifestyle, naporan rad i sve ostalo. Živimo u eri poprilično mekanoj, vrate, nazovimo stvari pravim imenom, lepo nam je, ne moramo se više maltretirati 16 sati i pričati o tome da je to jedini pravi put, bla, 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 nije. Znači, postoji prosto, tehnologije su nam omogućile da to ide mnogo mekše. E sad, mislim da je to stara škola. Pa mislim, sve su to, ali sad je bitno da se formira i nova škola. Da se naučiš da bi nešto uspela, zapravo postoji drugi način. U izobilju je teško naći pravac, znaš, ti kad imaš izbor, ti moraš biti jak sa svojom željom i da znaš šta želiš. Jer u suprotnom ti bi malo ovo, malo ono i dosta tebi vremena prođe u tom, malo bi izeksperimentisao. Tako da, ipak nekad i te stare škole gde imaš kao dve opcije, izabereš jednu i daš 100% u tu jednu, pa gde te put donese A kada pričamo o poverenju, Pavle, tebe pozove sada neki restoran, jel tako, radi saradnje. Kako ti znaš da li si pre toga sad koga ćeš reklamirati, koga ćeš okačiti na svoj story, da li si prethodno probao i pre samog poziva njihova, da li si probao njihovu kuhinju ili dolaziš na lice mesta, to što oni iznose, to je tako? Vidi, većina, meni strahovito puno lokala piše. To na osnovu čega biraš prosto i sa kim ćeš sarađivati? Vidi, ja većinu u startu se zahvalim, jer mi je, ne moram da uopšte zagrebem dublje da vidim da to nije okej. Znači, bukvalno kao dovoljno mi je da vidim meni, dovoljno mi je da vidim meni, dovoljno mi je šta ima sve na meniju, dovoljno mi je da vidim sliku jela i da znam da to meni nije okej, razumiješ? Tako da kao u većini slučaja to je ćao. 99% restorana su gde ja već znam šta je, ili gde sam bio ili gde sam probao. Ja stvarno ne mogu da niti kačim, niti snimam nešto što jednostavno nema poente da snimam. Znači, kao, ljudi kaže, da bi se vratio kod nas. Okej, ja lupam sad, ne mogu da se vratim ne znam kad, jer ja nemam kada da se vratim, razumiješ, jer kao već sam u haosu svom i sa svojim poslom koji je kao... Da se ostvarnemo, moj core biznis je kao ja sam ceo dan, kao radim, imam 35 ljudi koje vodim, razumiješ, i onda kao završim sve to, ja kao da imam negdje da jedem, ja sad nemam ni luksus, dodam i da pojedem nešto, da probam, što mi znam da nije okej, niti imam luksus, niti imam želju da imam kao 1-2 obroka dnevno, volim da jedem dobru hranu, uopšte nemam luksus čak i da protrećem taj obrok. Da odem i da kao pojedem nešto što kao nema smisla. Tako da biram isključivo ono što vidim da je, što mi kao zvuči da je okej, da vidim da ima neku priču iza, vidim da se neko trudi da da neku stvarnu vrednost tome, znači vidim da neko vodi račun o sirovini, vidim da neko bira nešto, vidim da neko nešto osmislio novo ili bilo šta kreirao, razumeš, različito, meni je to okej. Ako je bukvalno u meni koji je identičan u 60% restorana i vidiš da je generička hrana gde je kao sve isto, ja to ne mogu da... Gubim motivaciju. Da, ja stvarno to ne mogu. Ja pet. Da. Dobro si rekao, imam 2 obruka, brate. Znaš, ne mogu ja da jedem i to kao ništa. Ne mogu, stvarno ne mogu, razumiješ. Znači, jednostavno kao... Meni je luksus da jedem loše. Luksus da jedem... Stvarno ne mogu, znaš, ne mogu. Pa kao i sa kafom je. Kako sad ti u sve... Ako ti je kafa... Ako ti na lestvici prioriteta, mislim, kako sad? I nešto sa čim počinješ, da. Pa jeste, ne možeš ti, to kažeš, ne možeš ti kao da odeš i sad da protrećeš to, jer ne možeš ti popiti 5, 6, 10, isto je kao i ovo, kao za obrok. Znači, ja ne mogu, moram da budem kao, veoma sam srećan i zadovoljan zbog toga, ja se ne sjećam kad sam posljednji put loše jeo. Baš iz razloga što ja jako biram, razumeš gde ću, šta ću. Ali isto mislim da je oni restorani, oni objekti i mesta gde se vi pojavite, mislim da ljudi zaista biraju šta će vam misliti. Sad vidi, to sigurno postoji. Međutim, to sam već više puta rekao, onaj ko to uradi je kao potpuno, mislim da nema svest kakvu štetu sebi pravi. Da, to je masakr. Da, jer to je, znači, mislim da nije svestan. Jer vidi, ljudi ako vide nešto kod mene, oni hoće to.
Znači, oni neće ni bolje ni gore. Znači, oni žele, hoću da bude u toj formi. Znači, nemoj, vidi, čak nemoj ni da mi drugačije aranžiraš. Jer ako bilo šta staviš dodatno, to će biti ti si njemu dao, meni nisi i ti si čao, ti si ugasio. Da ne govorim o tome, znači, ako si kvalitativno ili količinski, ne daj Bože, razumiješ, ono kao nešto... Osetljivi, jel? Da, natrpao... Na sve, mislim, na sve si osetljivi. Ali i to je potpuno ispravno, ljudi treba da budu, jer kao, zašto to radiš? Mislim... Mislim, koja je poenta? Da, koja je poenta, razumiješ? Ja ne mogu da znam, recimo, ako uzmem neko jelo koje nisam ranije jeo, ako odem negde i nešto sam jeo, ja znam kako to izgleda. I znam da li si nešto pretjerao ili nisi. Ali ako nisam bio, ja ne znam, razumiješ? I ti sad to meni iznezaš i ja uvijek kažem ono, kao ljudi, znači mi krenut ću ti iznose, pa kao probaju. Samo nemojte, molim vas, da dajete bilo što vi nemate. Da. Znači ono što kao nemate u ponudi ili što ste sad spremili za mene, jer kao ne postoji gora stvar nego napraviti veliku vidljivost za nešto što nije dobro. Ili nije tako kao što si ga ti predstavio. Znači, praviš problem ogroman sebi. A jesi li bio u Tisi ili u Ivi? Ja sam u Tisi redovno. Jesi, dobro. Mislim, ja sam u Tisi baš... Srećemo se mi često. Dobro. Ja znam, nego samo... Ja sam u Tisi baš redovno. U Ivi manje. Tisa mi je, po meni, po senzibilitetu... Da, bolje ga više. Tebi je Tisa. Da, Tisa. Više volim tamo da sedim. I ne da idem i na doručak, idem i na ručak i poručujem. Znači, znam kako izgleda i kad stigne... Sve strane. Znači, bukvalno sam jeo dobro. Kako stigne i u ambalaži. Da, i u ambalaži, znam i u ambalažu, tako da dosta sam upoznat sada. Da, ali mislim, sve vreme pričamo o gastronomiji, ali definitivno to ne isključuje ni vino, niti rakije, ni destilate, ni koktele koje si spomenuo. Gastronomija sve, bukvalno. Lepota života. Tako je. Baš je široko i baš je lepota života, znači potpada svašta po to. Videla sam da na tvojim društvenim mrežama da se polako okrećeš i vinima. Ajde da kažem, ne okrećem se planski, jednostavno se... Nego mi traži. Dopunjuje. Da, jednostavno, da, traži. Ide. Ja ne bih, ali ono kao stislo i ja ne znam kako se oduprem. Šalim se, ali jednostavno ono ide prirodno, znaš kako, kada ono kao, u stvari traži se. Bukvalno je baš spojen. Ideš, razumeš, ono kao, ideš po restoranima, mene zanimaju kao restorani, zanimaju me i vinogradi kao, bukvalno kao vinogradi, kao lepota, me zanima, pa bez vina, razumeš? A onda uz restorane, uz hranu, jednostavno prirodan je spoj i onda kada to dođe neko putovanje u vinske regije, koje su meni kao, volim da vidim, em se dobro klopa, je tu vino, znači jednostavno je ono kao, nemoguće je da izbegneš te dve stvari. Znači, kao prošle godine sam bio, baš u ovo doba, i gađao sam berbu, znači prošle godine sam bio u Burgundiji, i obišao sam ono detaljno i ne da sam, tu sam spojio sve, znači bukvalno sam bio sam na berbi sa beračima, bio sam na traci do 1 u noć odvajao i onda prošao sam proces vinifikacije, znači sa ono tipom koji je u Burgundiji megastar, znači i on mi pokazao sve šta kako rade. I onda sam kao degustirao vina uz hranu koji su oni uporivali. Znači, pazi, to je jednostavno je sve je okej. To je posebna dimenzija uživanja, imaš sve kus, sve. Znam i ti kada dolaziš sa bilo kog putovanja, dono je vino. Koje je vino? Hajde da vidimo, da probamo. Probate nešto da prijavite, nema. Da, ja sam sad imao, znači, sad sam ono kao prelazio. To nije trebalo da kažem. Stao mi je mozak na granici, sad ulazim, sa suprugom sam bio sad i ulazim i kao odakle idete i meni, brate, stade mozak. Ja ne znam odakle idem. I ja se okrećem i kažem, rekao, odakle idemo? Znači, kao ono me gleda ovako, bilo kao iz Italije, rekao iz Italije, kao stavi sa strane. Kao stavi sa strane. Jel imaš nešto previš? Nemam. Mislim, imao sam vina, ali nije ga zanimalo. Mislim, nisam imao ni puno vina, stvarno sam imao. Ma mi to malo. Par boca, bukvalno za uzručak.
nije bilo, ali Nemamo više da ne istih reaguju etiketa. državne službe sada, kao staćemo. Šta nema? Nemamo više istih etiketa. to je samo po sebi okej, znači nije za dalju prodaju. Nego, brate, za ovaj osmeh na licu. Ali to opet ne rešava situaciju. Hajde na trenutak samo da se osvrnemo kakva je gastronomska scena bila pre, kakva je sada i gde je vidite u narednom periodu. Pa, mislim da je ritmika razvoja gastronomske scene baš ta kakva, mislim, ne možemo da je ubrzavamo ni da je nešto usporavamo. Mislim da na svim poljima se objektivno radi, sve se razvija i raste i sad naravno da taj rast često donese i neke turbulencije, donese i dosta volumenskih stvari u smislu, ali to se sve posle na neki način pročisti i sve sedne na svoje, tako da definitivno rast treba da se dešava i on se objektivno dešava. Mi imamo i u segmentu manifestacija i u segmentu, da kažem, rasta restoranskih objekata, koktel barova, specialty coffee, pržioničara, vinarija, destilerija. Imamo baš rast na svim poljima i mislim da je jako važno da to sve jedno drugo prati i da nekako ljudi imaju prilike da se sretnu i da razmenjuju znanja i da nekako sumiraju to što apsorbuješ i tokom dana ovako, kad, mislim, scrolluješ na telefonu, nekad onda kad sretniš tu osobu, pa onda imaš priliku da je pitaš i šta je ovo, šta je ono, kako je on neke stvari unapredio, rešio, izazove, nešto tebi deluje da je nerešiva stvar, a onda vidiš kod nekog pa možda pokupiš nešto interesantno i to je generalno jako važno i za ceo region. I onda je meni strava, mislim, ja stvarno i evo sad sarađujem jako dobro sa regionom i često tako putujem. Onda je, mislim, gastroscena je jedna, objektivno, zato što, mislim, između ostalog, i Pavla spominju, uvijek je nekako tu, mislim, uvijek nekako se i sva imena su tu. Znaš, svi se rađaju, svi rade i mislim da je to izuzetno važno, da se zadrži ta neka ritmika, da zadržimo taj hype i da nekako koristimo trenutnu situaciju na najbolji mogući način. Jer ja mislim da stvarno danas imamo najšareniju gastro scenu, u smislu imaš od Zemunske pijace kao jednog sad već prerasli su jedan koncept zasebnu gastrozonu. Ti ideš u zonu, ti ne ideš u pojedinačne objekte, tamo ti ideš na vibe, ono što je mega, kao što smo pre romantizovali priču, kad se vratimo s putovanja, pa te pijace, pa to zezanje, pa smo to nekad uživali van granica, sad lagano ta scena se rađa i kod nas, što je ludo. I Palilulska pijaca isto radi. Da, zato kažem. Na drugačiji način, ali to je taj koncept koji će definitivno... Ali upravo to, mislim, imamo bukvalno od hipereksternih, tu smo na ulici izloženi svim vremenskim uslovima, da li je sunce, da li je kiša, do lepih restorana, lepih vinarija, lepih destilerija, onda, da kažem, to sve nekako vuče i da se osoblje i elokventnost kod ljudi unapređuje, ljudi nekako razvijaju palet, mogu da provale šta je dobro, šta je loše. Mislim, svako unutar određene niše bira šta je njemu više prija, nije sve dobro loše, daleko od toga. Ali nekako, meni je drago da se onaj ultimativni nekvalitet potiskuje. Nekako da baš nema više prostora, da baš je sužen taj prostor da baš ideš bez razmišljanja i bez bilo kakve svesti u ipak jednu zonu koja je namenjena da ulepša svakodnevnicu. Mislim, mi ne menjamo što kažemo uvijek, ne menjamo tok civilizacije, niti menjamo, niti utičemo u smislu život, smrt. Znači, mi smo samo one male iskrice tokom dana koje ti ulepšuju dan, tako da nekako treba zadržati na tom lepršavom nivou sve to i da ostane sve igra, dobri ukusi, zezanje i da se ne tripujemo. Da, previše. Dobro, ali to onda znači da ne treba da reaguju ili treba da reaguju na storije iz fine dine restorana. Pa ne, vidi, ne bi trebali, ljudi bi trebali malo se relaksiraju. Znači, jednostavno previše su napeti, previše sve doživljavaju život i smrt, razumeš, a jednostavno ovo o čemu mi pričamo i čime se bavimo su lepe stvari gde jednostavno
nema potrebe da kreiraš negativnu energiju i sebi i drugima, jer kao zašto kad je lepo, pričamo o lepim stvarima, tako da ljudi bi trebali malo se relaksiraju, da se opuste i da to ne shvataju preozbiljno, razumiješ, i da jede svako ko šta želi, ko šta voli. A mislim da smo trenutno mislim, svakako smo na gastroscena na najviše mogućem nivou u istoriji našoj, znači to je definitivno i progres je jasan i bukvalno ako ga porediš posebno s ovim periodom pre 10 godina, to je jasan je skok, jasno je bogatstvo i ponude i svega što je Vanja rekao, s tim što i također je jasno da i dalje ima prostora za rad, ali opet su to sad već malo finiji radovi, znači nisu oni građevinski jako grubi. Siva faza. Dobro, siva faza. Grublji su i završeni su, siva faza je završena i sad smo ipak tu malo u štelovanju, kao... Dobro, znači da smo na dobrom putu kad su sam... Znaš, do sive faze još i kalkulišeš, ali poslije može da... Košta glavu. Dobro, i za kraj, hajde Srbija u 3 namirnice. U 3 namirnice? Šljiva definitivno. Mislim sad je kao kliše. Pomaže malo i Vlajni, dobro, hvala. Ali definitivno zato što sad imamo stvarno kroz proizvod ulje od šljive, suva šljiva, sveža šljiva, šljiva destila. Imamo baš imamo sve nijanse šljive. Ili pričamo samo o sirovini, da. Ili možemo da pričamo kao o tonu, kao ajvar ili banalizam. Može i gotov proizvod, da. Gotov proizvod, pa generalno, mislim, nezaobilazno je, a ja ću svrstati tu neku širu grupu, to su svi ti ajvari, pinđuri, sve te varijacije na temu, ko šta voli i baš akcentujem u svim stilovima, pošto ljudi samo jedan ajvar je, ajvar od moje babe jedini pravi, sve ostalo je fake, to je isto kao da ne piješ srpsko vino. I Prokupac. Hvala lepo. Pavle? Složio bih se za ajvar, ali baš širo... Nema ponavljanja. Nema ponavljanja. Kajmak. Dobro. Da. Kajmak je definitivno nešto što je na lestvici jako visoko pozicionirano i također nešto na čemu treba da se radi dodatno, da se upakuje i brendira i prezentuje i tako je. Potencijal kajmaka je, upotrebna vrednost kajmaka je eksplozija. Da, baš je spektakularna. I kalorijska. Pa, mislim, šta da radimo? Kalorijska eksplozija, dobro. Šta da radimo? Tako je kako je. Ja bih rekao, sad moje subjektivno, burek. Burek, jer je tu se sad vodi žestoka bitka oko toga šta je i kako je, ali Nišlije... Ali ne onaj sa obrazima i đubekom? Svi bureci ovog sveta ujedinite se. Da, svi bureci. Pazi, Nišlije tvrde da je to... Da su oni prestani, da je tamo nastalo to. Burek, kakav ga mi poznajemo, da je tamo 1400 neke godine u Nišu, tako da, mislim, naravno, iz Turske, ali na ovim prodolima da je nastalo, tako da taj burek, ja moram da kažem, slagani, da ga definišem, da ne idem u motani, znači slagani burek u okrugli, u tepsiji, taj. I treća stvar, ja bih išao sa čvarcima, ali duvan. Da, zato što su malo su inside, kao nemaš ih u mainstreamu, nego baš moraš da se iscimaš. Da, ali da, to je to. A sad da razmišljam crevca, mislim ovo nema veze da li će ići crevca. Dobro. Jel se jedu još negdje ili samo kod nas? Jedu se, mislim, Jedu. Kao i tripice, mislim. To su baš Iznutrice koje prosto se jedu. Često smo mi u fazonu kao mi jedemo svašta, ali stvarno mislim kad se uđe u seosku, francusku kuhinju, ti tek onda vidiš da se stvarno... Jede sve, svašta. Da, tako da s te strane, samo što mi to poprilično i dalje držimo u nekim rustičnim modelima, prizemnim, bez sofisticiranog levela. Mislim, jako teško ćeš naći sofisticirana creva kod nas. Mislim, kako se zove, naćiš super crevca, hoću da kažem, mislim, nemaš ih mnogo, nemaš ih kroz terine, mislim, kod nas ni terin nije ni toliko poznat, niti se jede kao forma jela. Ali ima tu još dosta polja za igranje, ali u osnovi smo dobri. Hvala vam obojci na današnjem gostovanju. Nastavite da širite ljubav prema hrani. Prema gastronomiji. Pardon. Da, hvala ti i prezentujte je i dalje kao što ste do sada radili.
I još Hvala bolje puno. ako je moguće. Hvala tebi na pozivu. Hvala, divno smo se družili. Hvala vam. Saglasan.